Novica Tončev, potpredsednik SPS-a, obezbedio je 50 paketića i 50 džakova brašna za najugroženije meštane romskog naselja u Pirotu. To je lično moja donacija Novice Tončeva, znači mi smo investirali. Ja sam ovde bio na konvenciji Socijalističke partije kod mog druga Panajotovića, tako da sam tad rekao Romima da ću da im pomognem i danas smo doneli paketića za najsiromašniju decu, kao i svakome po jedan džak brašna za najsiromašnije. To neću ja da delim sad, nego će oni sami znaju kome treba tome i da daju te poklone. Ja koristim priliku da se hvalim drugu Tončevu. On je pokazao da je pravi socijalista. Ono što je obećao na našoj konvenciji, evo danas se vidi da je dostavljeno ovde Romima iz Pirota i meni je stvarno zadovoljstvo da kad uvek kažemo da mi socijalisti uvijek držimo reč. Predsednik udruženja Batakala za sport, kulturu i socijalna pitanja Nebojša Petrović kaže da će meštanima ova pomoć mnogo značiti. Gospodin Tončev je obećao, ja sam ga zamolio da imamo izuzetno teške bolesne Rome ovde, a dosta su i preminuli za urok od 2 meseca Romi, pa sam njemu ispričao priču i prihvatio je da pomogne najsiromašnijim u romskoj populaciji, mislim u Pirotu, u naselju Rasadnik. Evo, s obzirom da je on ispunio ovo što sam očekivao, doneo je paketiće i brašno, mi ćemo na drugi način to da podelimo, da idemo od kuću do kuću, gde koji tako zaslužuju da dobiju najsiromašni, jer ovde ima dosta koji radi po firme, po preduzeću, zato da njima nećemo sigurno dati, da ćemo onima najsiromašnijima. Treba ovako neko da poželi kao ovo gospodina koji je došao Tončev u Pirotu da imaju svi po celoj Srbiji ova. Tončev, Panajotović i Petrović ovom prilikom čestitali su svim građanima novogodišnje i predstojeće božićne praznike.